Šta to bi? Valjda sam zaspao. A onda je ogroman meteor udario u zemlju i izazvao nestanak svih dinosaurusa. O, šta je to? Možda je meteor? Hej, Rex, budi se, nećeš verovati. Molim, šta se dešava? Ustaj brzo, mislim da sam video meteor. Šta? Moram da pozovem Zoe, poludeće. Hajde, obuci se. Bolje bi bilo da je nešto važno. Svako bi hteo isto što i ja. Kraljski dinosaura, Svako se nada, svak bi da zna. on je kraljski dinosaura. Karte čuvaj, pazi se, godinovima su komane. Gledaj za svoj tim. Hajmo sada svi, ovi dinosauri nisu još izumrli, bore se, predaju, a svi pored tebe su. Za prošlost je pred nama, vreme više ne zna se. Kad dođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako bi hteo isto što i ja. Kraljski dinosaura, Svako se nada, svak bi da zna. on je kralj dinosaura. Stvaranje praistorije. Znaš da nisam ranoranilac? Ma daj, znaš što ovo znači? D-Team, eto šta, položili ste zakletvu, a D-Team voli avanture, zar ne? Da, osim ako avantura počinje pre doručka. Predomislit ćeš se kad nađemo onaj meteor. Nadam se da će to biti uskoro, jer sam gladan. I ja sam pomalo gladna, Makse. Već dugo hodamo i nismo pronašli nikakav... Pogledajte ono. To je čudno. Šta li se desilo sa drvećem? Vidite ono? A šta sam vam rekao? Mora da je onaj asteroid udario ovde. Pažljivo, Makse, možda je opasno. Svrha D-Tima i jeste istraživanje opasnih stvari, zar ne? Opasnost nam je u krvi. A nekima je i glupost u krvi. Wow, šta je ovo? Na njemu je nacrtana munja. I ja sam nešto našao, ali ovo liči na vetar. Evo još jednog. Ovo možda obeležava travu. Hej, pitam se čemu ovo služi. O! Šta se dešava? Ne znam. Hej, vidite ovo. Šta? Zar ovo nije triceratops? Na karti je isti znak kao i na ovom kamenu. Molim? Možda to znači da treba da ih spojimo. Oživeo je! I ne izgleda srećno. Ti si ovo uradio, Makse, vrati ga nazad. Ali ne znam kako. Možda možeš da obrneš proces. Odlična ideja. Mak se beži! Kuda je nestao? Nisam siguran, ali mislim da se vratio u kartu. Ali kako? Možda je to bio samo hologram. Nemoguće. Nije hologram oborio ono drveće. Dinosaur je bio pravi. Kako je to moguće? Zbog ovoga? Ne, Makse, stani. Može opet da izađe. Nema veze, vratit ću ga opet unutra. Ha? Kako je sladak? Zdravo, mališa. Jao, zašto si me ugrizao? Prestani. Ili mu se sviđaš ili želi da te pojede. Ne, biljojed je. Da, ali moje ime je Max, a ne Biljan. Čekaj polako. Ne grizi me. Izgleda da si uhvatio bebu triceratopsa, Makse. Misliš on je uhvatio mene?
savršeno stvarit ću svoj cilj. Da, ime doktora Zija ostaće zapisano u istoriji. Ti će se postarati za to, zar ne ide? Recite mi kako se to ono piše. Doktor Z piše se sa Z. Dobro, velikim slovom. Naravno. Nego, zašto su tamo samo tiranosauri? Želim da ih bude više. Samo toliko sam uspio da ubacim u kompjuter. Onda odvoji više vremena. Ne želim da postanem kralj tiranosaura. Znam šta želite, da postanete kralj svih dinosaura, zar ne? Tako je, to je istina. Ja ne samo da želim, već ću i postati kralj. Da, bit ću kralj svih dinosaura. Čuo sam da treba da budeš dinosaur da bi postao kralj dinosaura, znate? Ko to kaže? Ursula? U pomoć! Juri me tiranosaur, pomagajte! Koliko dugo da ga pustim? Bolje ga isključi. Nisam siguran da mu je smešno. U pomoć! Odlazi! Ne želiš da me pojedeš! Ja sam kosti koža! Da kažeš na Eda! On ima viška! Može da prehrani četvoročlanu porodicu, pojedim njega! Ne želim da postanem hrana za dinosaura! Pusti me! Smejete mi se iza leđa? Ništa nije smešno iza vaših leđa. Reci mu. Ti mu reci. Šta je smešno? Sada svi znaju da si slab na Helgu. Bolje bi ti bilo da Helga ne vidi ovo. A sad mi daj preslaku za stolicu. Hej, pusti me, pusti! Deko, Teri misli da je tvoja brada krpa koju može da grize. E pa nije! Prestanite više! Što ne kinjite nekog ko vam je ravan, doktore Zi? Pustite malog Terija na miru! Doktore Zi, zgrožena sam! Znate da mi to nije omiljeni profil? Koji je vama draži? Draži mi je levi profil na vašoj pozadini. Što se tiče vas dvoje Rode i Lora, čini mi se da niste završili domaći. Ne. Onda idite i završite ga! Dobro. Viršle će biti gotove za 20 minuta. Da, Helga, 20 minuta. Opet viršle. Ako budem opet morala da ih jedem, pući ću. Druga opcija su kobasice. Ko je lisica? Helga je možda malo hirovita, ali ima i milu čud. I samo zato što je vi niste videli takvu, ne znači da drugi nisu. Dovoljno nam je Helge za jedan dan. Molim vas, nagledao sam je se za čitav život. A sada? Dobar dan, doktore Zi. Sete, dragi dečače, kako napreduje popravljanje vremeplova? Sve glatko teče, ali izgleda da mi nedostaju neki delovi. Morat ćemo da ih naručimo. Ali kako? Zaglavljeni smo u drugom vremenu. Da, potpuno si u pravu. Važnije je da pronađemo moje karte dinosaura koje su se rasule po svetu kad se vremeplov pokvario. Pa, šta ja to vidim? Jesi li to koristila na Teriju? Ne razumem, Deko. Treba da znaš da ovo nije igračka, već složen uređaj za doktore. Šta ovo znači? Da je pronađena karta, Deko. Znao sam da će da radi. Hajde da nađemo tu kartu. Hoćeš da kažeš da je to pravi triceratops? Da, Gricko je pravi. Jesi li rekao Gricko? Tako ga je Max nazvao, zato što Gricka sve čega se uhvati. Znači, karta se pretvorila u dinosaura. A čemu služi ova karta? Pa ne znam, našao sam je zajedno sa Grickovom. Zar ti ne znaš? Kako ja da znam? Pa zato što si stručnjak za dinosaure, tata. Tačno. I mislio sam da znam sve o dinosaurima. Ali prvi put čujem da mali dinosauri iskaču iz karata. Zapravo bio je baš veliki. Šališ se? Gde? Gde sada? Prvo moraš ovo da čačkaš, pa onda Gricko poraste, izvoli. Dobro. Okreni to dugme sa strane. Ovo? Ništa se ne dešava. Siguran si da ovo radi? O, daj da vidim. Max, se vrati ga nazad!
biće. Ali za sada zadržimo ovo u tajnosti. Zato nikome ni reči. Ako se ovo pročuje, nastaće pometnja. Jasno? Aha. Doručak je spreman. Zdravo, Zoe, nisam znala da si ovde. Upravo sam došla. Dobro, a ko je ovaj slatkiš? To je Gricko. On je veoma neobičan pas. Da, pratio je Max sad ovde. Pa, šta kažeš? Smemo li da ga zadržimo? Nema problema, ali ti ćeš da se brineš o njemu, Makse. Hoću, mama. Hajde da doručkujemo dok se sve ne ohladi. Zoe, pridruži nam se. Imamo dovoljno hrane. Hvala! Ni mami ne smemo da kažemo, a? Da, ali samo na neko vreme. Karta se pojavila 2500 km severno odavde. Odlično! Vreme je da pošaljemo prvu misiju u lov na dinosaure. Alfa Bando, spremite se za put. Pobedite Terija, bit će vam potreban da uhvatite tog dinosaura. Nemojte da me izneverite! Računajte na nas. Alfa tim u akciju! Pristupam bazi i čekam unos podataka. Obrada fosila upravo je u toku na radnoj konzoli 2098. Da li je uređaj već nešto preveo, Ris? Ne još, ali nadajmo se da će uspjeti da dešifruje šta god da se nalazi u čipu na tom kamenu. Zbog čega mislite da su u kamenu pohranjene misli dinosaura? Šta vas je navelo na taj zaključak? Drago mi je što pitaš, Ris. Procenio sam da je ovo kamenje nastalo pre oko 65 miliona godina. U vreme kada su dinosauri izumrli. Moja analiza pokazuje da oni šalju neku vrstu svesti. Izgleda da su misli dinosaura sabijene u ove pločice u vreme kada su bili na ivici izumiranja. A onda je utisnut čip radi lakšeg čitanja. Ne znam koga je osmislio, ali čip sadrži sistem koji pretvara dinosaure u karte. Još jedna teorija Spajka Taylora. Ris? Teško ju je zadiviti. Odredište je ispred nas. Pripremite se za izranjanje. Razumem, kapetane! Nisam rekla da još izronite. Sreća da je podmornica izlemljena. Možda za tebe, ja sam dao pare za nju. Hvataj! Haha, bravo, Gricko! Blago Maksu što ima Gricka. Baš su se zbližili. Izgleda da će postati veliki prijatelji. Misliš da je to zato što ga je Max našao? Da, pretpostavljam. Grickova karta radi samo sa kamenom koje je Max pronašao. Pitam se kako naše kamenje funkcioniše. Ja sam isto pomislila. Ali mi nemamo odgovarajuće karte. Hej, možda postoje karte za naše kamenje, ali su se izgubile. Ej, šta je ono u vodi? Ide ka nama. Šta je to? Bežimo! Ogromno je! Šta je to? Teško je reći. Hej, šta se dešava? Vidi, tamo! To je Tyrannosaurus Rex. I frizura mi nije uništena. Gde je Terry? Tamo je. U pomoć, ne umem da plivam. Trebalo je ranije da misliš o tome. Šta god radio, ne hvataj se za kraj, jer ćemo zbog tvoje težine svi da potonemo. T-Rex zaista ume da pliva. Sjajno! Mislim da je bolje da o tome raspravljamo kasnije. Bežimo! Prati nas! Razdvojimo se! Važi! Au, pravi T-Rex. Tata! Skloni se, posmatraj majstora u akciji. Dakle, gospodine T-Rexe, drago mi je. Ovaj susret se spremao poslednjih 65 miliona godina. Sad si gotov! Dolazim po tebe! Nije uspelo. Makse! O, imam čudan osjećaj da ovo čudo juri mene! Sklanjaj se! Ostavi nas na miru!
isto što i kamen, ali je prostije. Upotrebi ga da povećaš Gricka. Evo ti, ovo je uputstvo. Verovat ću ti na reči, pročitati posle. Idemo! Još jedan dinosaur! Odakle se ovaj stvorio? Da, Sam sam se sprčkao. Teri? Gricko! Gricko! zaboravi, Makse. Nema šanse da ikada Triceratops pobedi T-Rexa. I šta sada? Ne znam, ali sigurno mogu nešto da učinim. Ne znam čemu služi ta karta, ali ubacio sam je u tvoj držač za svaki slučaj. Sad je pravo vreme da isprobaš. Pa da pokušamo. Imam te! Je li dobro? Pokušaj da je provučeš. Gricko, jesi li dobro? Jao! Dobro je. Izgleda da se i T-Rex pretvorio u kartu. Šta vi, dečurlija, zamišljate? Pokvarili ste nam misiju! Ja se zovem Max. Ako ste vi? Alfa banda. Zamislite svoj najgori košmar. Ali najavi! Ja sam lepa Ursula. Žanosni Zander. Ne medved. Jeste li ih razumeli? Je li to bila pretnja? Nisam siguran. Šta želite od nas? Pa, to je na nama da znamo, a na vama da otkrijete. Ako se opet budete petljali sa nama, saznaćete. Idemo. Dolazimo. Baš je čudna. Matorka? Molim? Jesi li rekla matorka? Nisam matorka, ja sam tinejdžerka. Dobro, baš je osjetljiva. Reći li da je tinejdžerka? Šta si rekao, Ede? Tata, šta je ovo? Dino držač. Radi isto što i kamen. Kladim se da može više. Da, taj deo je prevodilac. Pretvara misli dinosaura u reči. Moći će da razgovaraju s nama. Tako je, imam jedan za Reksa i jedan za Zoe. Pomozite nam. Molim vas, pomozite nam. Pomozite nam. Svako bi hteo isto što i ja. Grajski dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. On je grajski dinosaura.